Toga je bilo i ranije i sigurno će se sa tim nastaviti ukoliko ne budemo bili sposobni da krenemo događajima u susret. Ne treba previše pameti da se na kraju zaključi kako će se tako nešto završiti. Imali smo prilike da to gledamo u nekim drugim vremenima, u Hrvatskoj, u Bosni, pa ranije i na tom istom nesrećnom Kosovu. Moramo ići događajima u susret, mi ne možemo da bežimo od njih. Nemam ni jedan argument da mogu da arbitriram šta se tamo sada tačno dešava, ali je očigledno da je ovakva situacija neodrživa i da sve te naše iluzije koje su posljedica i velike nemoći ove zemlje i licemjerja i beskrupuloznosti onih koji su je vodili ili oni koji se danas nalaze u političkom životu zemlje, bez obzira da li su na vlasti ili opoziciji, da sve to pada u vodu pred onim što se tamo dešava. Ko može da garantuje da pored akcije kosovske policije koja traga za kriminalcima, kako kaže, neće stradati neko potpuno nevin? I kakva će reakcija onda nakon toga biti tog naroda koji na severu Kosova živi? Gde su danas divljunaci? Oni što paradiraju ovde po Beogradu, što nam decu vode na Zlatibor u kampove, doje ih nacionalizmom pod izgovorom da je to način da oni budu patrioti. Da nisu možda na barikadama u Zubinom potoku? Ili je tamo srpska sirotinja koja je dole zato što nema gde da ode? I ta naša vojska u pripravnosti i policija u pripravnosti i priče da mi više nećemo dozvoliti ni Bljesak, ni Oluju, pa ko nas pita? Ni tad nas nisu mnogo pitali. Nisu nas pitali ni u martu 2004. godine, nisu nas pitali ni u februaru 2008. Ovo je poslednji trenutak. Prvo da prestanemo jedni druge da lažemo, drugo da raščistimo sami sa sobom i poslom kojim se bavimo. Niko nas nije terao da budemo političari, poslanici, predsednici, da vodimo vlade ili da budemo lideri opozicije. Ili ćemo preuzeti odgovornost za posao koji radimo ili poštenije da se sklonimo. Ne vidim da je danas neka posebna drama u ovom gradu zbog toga što dole to gledamo. Ne pada mi na pamet da analiziram koliko Haradine govori istinu kad kaže da oni sada dole hapse dilere i kriminalce. Ali mislim da je taj način ponašanja i same Prištine kontraproduktivan i da su mnogo toga uradili da bi podigli pritisak u našim međusobnim odnosima, a ne verujem da je to način da dobiju ono što mislim da u ovom trenutku treba i njima i nama. To je neka normalna atmosfera za nastavak razgovora u kojem bi konačno pogledali jedni druge u oči, konstatovali neke međusobne odnose i uradili ono što mislim da jedino kao političari moramo da uradimo, da preuzmemo odgovornost, da kažemo šta je ono što smo na Kosovu izgubili, šta je ono što ne smemo da izgubimo, i na kakav način mislimo da organizujemo život naša dva naroda, jer i posle nas neko ne treba da nastavi da živi. Možemo mi da mitigašimo po Gazimestanu od danas pa do večnosti. Ali to više nema nikakvog smisla. Pregovori se moraju nastaviti i to sam više puta rekao, sa taksama, bez taksi, kako znaju i umiju, neka razgovaraju. Ja sam video u onom što je Vučić ovde rekao, pored svega sa čim se ne slaže, video sam da negde telefonira i pokušava da nam kaže ono što ušte ni sam nije verovao da će biti u stanju da kaže do juče. Ni na kakav način mi ne možemo da utičemo na prilike koje se u ovom trenutku, na kosovske prilike u ovom trenutku, osim da ponovimo greške iz prošlosti, koje će onda samo povećati cenu, a epilog je unapred poznat. Tako smo se junačili toliko puta do sada. Tom narodu je dole potreban mir, on će ga naći samo u dogovoru sa Albancima. Svet, koliko god mi u njemu tražili neku utehu, on danas nije
posebno zabrinut. Ne mislim da Putin ne zna šta da radi zbog toga što je Rosu danas u Zubinom potoku, niti misle da će se tako nešto menjati u budućnosti. Treba da preuzmemo odgovornost, jer to je ono što mogu da vam kažem. Nisam srećen zbog svega toga, ali i nisam prorok, mada ne treba posebna pamet da bi mogla se zaključiti kako će se sve ovo završiti, kao što nije bila potrebna ni posebna pamet da kažem sve ono što sam govorio prethodnih 15 godina ili 20. Pa tumačim kao pokušaj kontrole štete. Mora biti jasno u kojoj zemlji živimo. Mi živimo u zemlji u kojoj akademija, crkva, univerzitet optužuju za izdaju i kidaju svako ko se usudi da saopšti nešto što je blizu istine onom što se u ovom trenutku dešava na Kosovu. Pa danas najekstremnije stavove ne iznosi Šešelj. Danas su najveći kritičari ideje dogovora sa kosovskim Albancima. Oni koji bi prirodno trebali da budu normalna alternativa Vučiću i svemu tome što smo nasledili iz 90. godina. Pa koliko je besmisleno napadati vlast zbog toga što pravi autoput do Merdara? Uz poruku bolje da to damo poljoprivrednicima kao subvenciju. Pa jeste da damo poljoprivrednicima za subvenciju našu decu da pošaljemo u rovove. Je li to alternativa? Da mi pretimo ovde ispred parlamenta juče svakom koji je ušao u Skupštinu, da pretimo, kažemo, danas izdaja, sutra robija. Meni robija. Što mom mesecu narodu kažem da će nestati ukoliko nastavio se ponaša kao što se ponašao do sada. Gde su danas? Što danas ne odu na Gazimestan da tamo prave partije? Gde su danas naše vladike? Gde su? Pa rekao sam vam juče, Čarnojevića bi danas proglasili za izdajnika. Žao mi je, mi smo mnogo toga pogrešili u prošlosti i ne možemo od toga pobeći. Ne možemo. Uz sve drugo što nam se desilo, a za što nismo sami odgovorni. Tačno je, mi smo kapitulirali 99. godine. Kapitulirali. Pobegli sa Kosova. Možemo da snimamo od danas, možemo da snimamo filmove o košarama kao što snimaju, kao Star Wars. Možemo odmetnike da snimamo, serijal. 20 filmova da napravimo. Ti ljudi su tamo izginuli i stradali, oni su bili žrtve jedne sumanute politike. One koje je došla dole sa porukom, ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo, i malo morgen, koja je otirala Albance iz svih institucija, sa univerziteta, iz zdravstva, napravila od njih građane drugog reda, koja nije dozvolila da se vrate na univerzitet 97. godine. Da bi na kraju stigli ovde gde smo danas. Jeste, podizanje borbene gotovosti, policije, vojske, šta to znači? Pa mi nikad nismo imali tu vrstu problema sa kosovskim Albancima. Naravno da mi silom sa njima možemo sve da rešimo kao što smo rešavali u prošlosti. Pa to i oni znaju. To zna i svet, zato je tamo NATO. A gde mi tražimo svoju šansu? U tome da Putin dođe u Mitrovicu kao što je došao u Damask. Pa da napravimo Siriju od Srbije. Jel to hoćemo? A ko danas kontroliše da se tamo dešava? Jel zna neko kako je počeo rat u Hrvatskoj, kako je počeo rat u Bosni? Jel se sećao neko toga posle godinu dana? Ovo su kritične situacije. I to guranje glave u pesak je stvarno... Ne mogu nikako drugačije da opišem. Osim kao užasno licemerje. Niko nije toliko glup danas od onih koji se bave politikom da ne zna šta se na Kosovu dešava. A ako je nekom lakše da kaže da je ovo pozorište Vučića i Tačija, okej, ali ja vam kažem da nije. Kao što ni dogovor koji su oni pravili nije bio dogovor. Niko ne zna šta će sutra biti na Kosovu. To ne zna niko. Od onih što su jedni naspram drugih sa puškama u rukama, do nas ovde i vlasti u Prištini. Niko ne zna šta će dole biti.
ali makar možemo da kažemo šta želimo, pa da pokušamo tako da menjamo svoju budućnost. To je katastrofa. Ovo su slike koje smo toliko puta do sada gledali. Znaš šta liči da mi ovde sad, da mi ovde žongliramo da li je Briselski sporazum izdao ili ne? Ja sam glasao za Briselski sporazum. Šta sam ja izdao? Jesam od nečega pobegao? Nemam što da radim pametnije nego sedim ovde u Skupštini danas. Da bi opet rekao ono što sam toliko puta rekao o Kosovu. Kome pričam? Koga briga uopšte za to? Koga obavezuje ono što je do juče govorio? Gde su danas? Što nisu tamo? Kad pozivaju u rat. Nek pozovu te dve trećine sveta koje nas podržavaju. Da urade nešto konkretno. Kako da ne? Baš to ne znaju šta će sada. Ni Kinezi, ni Indici, ni Rusi, ni Brazil. Svi su ono, svi sad sede samo misle šta ćemo da uradimo sa Zubinim potokom, Rosu i Srbima. Jedini način da se to reši je da presečemo te Gordijeve čvorove i da kažemo da nam je cilj mir sa Albancima. Rekao sam vam, oni moraju imati svoju državu, imaće je na jedan ili na drugi način. Kao što su to na jedan ili drugi način uradili svi drugi balkanski narodi. A to što su poslednji u nizu, to je njihovi naš problem. Tesno je i zato sve mnogo više boli. Je li ima još nekog pitanja? Ako nema, ja vam se zahvaljujem. Prijetno.